Martina je sinoć napustila reality zadrugu i došla je kod Dušice Koljević u studiju da razgovara apsolutno o svemu. Na pitanje da je bila aktivna, da se onda dogodilo nešto pa je malo i pala, ona je odgovorila: "Iskreno čudno mi je, zaboravila sam na sve napolju, sada vidim kola, ne znam šta se dešava. Lijep je osjećaj, ali i tužan, pomiješana emocija. Isključila sam se stres, sklanjala sam se od svađa, ali eto, možda se popravi to, možda se vratim nekada u nekom projektu, iskreno mi se svidjelo, nisam se izblamirala, ponosna sam na sebe", rekla je ona, pa onda i progovorila o tome kakav je njen odnos bio sa Denom i da li se plašila Dalile. "Ušli smo u neku komunikaciju, krenuli su mi leptirići u stomaku, nisam se plašila Dalile, ali sam bila u fazonu da treba da brinem samo o sebi, da će to meni da bude stresno, a da bi i njemu bilo lošije", rekla je Martina, prokomentarisala situaciju i onda napustila studiju nakon obavljenog razgovora.